Zdravo, dragi moji, dobrodošli u Playviv mi igračke za decu. Danas ću vam predstaviti jednu društvenu igru. Igru koju možete da igrate sa vašim prijateljima. Za najmanje dvoje ljudi je. Mogu naravno i više da učestvuju. Za decu od 5 godine, marke je Golijat. Igra se zove Glupši Gliber. I kao što ovde piše, to je čudovište koje će počistiti, ne, u stvari pojesti celu tvoju sobu. Samo da okrenem. Kakvo čudovište je Glupši Gliber? Pojelo je sve tvoje omiljene stvari. Brzo izvadi stvari iz njegovog stomaka. Ali, budite oprezni, ukoliko ga previše golicate, ono će vas ugristi. Da. Sadržaj. Jedno Glupši Gliber čudovište. 18 predmeta. 10 predmeta i 8 ljigavih inzekata. I jedno uputstvo za upotrebu. Dobro. Sada ću otvoriti pakovanje da bolje pogledamo sve to. Tako, sve sam izvadila. Ovo je Glupši. To je pravo malo čudovište. Dole ima 4 zuba, gore 3 zuba, ogroman jezik. I ovde dole je baš ljigavo. I unutra ima, pokazat ću vam, ispupčenje. Ovako to izgleda. Čudovište je zelene boje sa ljubičastim ustima. I kada ih preklopimo, izlaze oči. I onda mislim da izgleda prilično slatko. Dobro, onda ću ovo da otvorim. To su unutra predmete. To je mali med, njega ću već ubaciti. Pre početka igre, oči treba da utisnete i da otvorite usta i da ubacate predmete unutra. Ovo mislim da je jedan odvratan crv. I to ide u stomaku. Ovo je glista. Ovo je monitor. Pa ono baš sve jede. Slušalice. I one idu unutra. To je odvratna buba neka. I ona ide u stomaku. I ovo je muva. Da. I ona ide u stomaku. Ovo je još jedna buba. Ovo je još jedna muva. Mislim da imamo sve duplo. Da. Jer i ovde imamo još jedan monitor. I zatim ovde ima jedna knjiga. Jedna zelena i jedna crna. Stavljamo to unutra. Još jedan meda. Dva laptopa. Dva mala laptopa. I to ide unutra. Pa čudovište baš sve jede. Još jedan ljigavi crn. Još jedne slušalice. I još jedna glista. Tako. I igra može već da počne. Sve dobro protresemo. I počinje taj koji ima najneuredniju sobu. Pošto ću sama da igram ovu igru, počet ću i ja naravno. Stavljam ruku u usta i pokušam da izvadim nešto. Ali već me je ugrizlo čudovište. Kada vas ugrize, dok vam je ruka još unutra, onda morate da vratite dva predmeta, ali pošto nisam još ništa sakupila, ne mogu ništa ni da vratim. Onda opet vratite oči na svoje mesto i otvorite usta i možete da nastavite. Sada bih ja trebala da prestanem i nastavlja igrač sa moje leve strane. A ja ću još jednom igrati. Uopšte nije lako. Ovo čudovište je golicljivo. Ukoliko ga zagolicate, ono će vas ugristi. Tako, izvadila sam jednog zelenog crva, to bi mogla sada da sačuvam i da sakupljam. Stavit ću ga sa strane i onda bi sledeći igrač bio na redu. Ukoliko izvadite nešto šareno, to je dobro, onda možete da ga zadržite. Ali ukoliko izvadite nešto crno, pokušat ću nešto crno da izvadim da vidite. Ne, ovo nije crno. Ovde napred ima nešto.
Ukoliko izvučete crni insekat ili crni predmet, onda morate ponovo da vratite jedan vaš predmet, kao i crni koji ste izvukli. Opet protresemo i igrač sa leve strane nastavlja sa igrom. Znači još jednom, ko izvuče neki insekat ili predmet u boji, može to da zadrži. Ako izvuče crni predmet, mora da vrati taj crni predmet i da ubaci jedan svoj predmet u boji. A koga ugrize čudovište, mora da ubaci dva svoja predmeta. I pobednik je taj koji je sakupio pet predmeta na kraju. Mislim da je ova igra baš zabavna za decu od 5 godina. Ukoliko želite da ovu igru igram sa još nekim, znači da napravim jedan mali izazov, da vidimo ko će pobediti, pišite u komentarima. Igra je zabavna u svakom slučaju. Zabavno je kada je igrate sa više igrača. Sada nije bilo baš zanimljivo kada sam sama igrala, ali zabavno kada igrate sa nekim. Volela bih da isprobam sa nekim. Ako to želite, pišite. Pišite kako vam se i dopala. Možda ste već igrali ovu igru. Napravljena je od čvrste plastike. Dobro radi kao što vidite. U jednom trenutku vas ugrize čudovište i oči iskoče. Onda se baš uplašite. Dobra igra za mlađu decu. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. I ako želite da pogledate još videa, molim vas posjetite moj kanal i pretplatite se. I molim vas podelite ovaj video sa vašim prijateljima. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao!